Sa nama su ovog jutra članovi hora Sveti Simeon Bogoprimac. Dobro jutro, dobrodošli. Ali najprije da predstavim vas, Maja Popović, horovođa. Pomaže Bog svima u studiju. Bog vam pomogao. I evo, ja moram da najavim ovu decu koja svake nedelje pevaju liturgiju u crkvi. I to je inače dečija pevnica učenika veronauke, osnovne škole Vasa Pelagić, a njihov veroučitelj je u stvari moj muž, Hadži Dragan Popović. Lepo. Kako se vi pripremate za Uskrs? Verujem da ste sada svi ushićeni da pripreme su u toku. Jeste, pa pripreme su naše počele početkom posta. Evo sad su gotovo završene, zato što za 2 dana čekamo i Uskrs, jel' tako? I deca su pripremila kompletnu liturgiju sa antifonima, sa svim tim što treba i sa nekim novim pesmama koje je napisao njihov veroučitelj, koje ćemo danas premijerno i da izvedemo. A jesu li pripremila jaja? A, to obavezno. Hoćete li sada da nam kažete šta ćemo mi sve od dečice danas čuti? Pa danas ćemo da čujemo 2 premijerne pesme koje je napisao njihov veroučitelj, Vaskrsenje Hristovo, i druga je pesma Dve majke, vrlo jedan lep tekst i naravno hit dana koji će da bude za Vaskrs, to je Ljudi likujte, već to sva deca znaju. Ja čekam da čujemo sve to, verujem da i naši gledalci to očekuju s nestrpljenjem, pa hajde da čujemo prvu pesmu. Hvala. Izvolite. Bog je svojom rečju dao da sve postane, životom je večnim hteo da sve njime ostane, ali je Adam hteo brže, hteo od Boga, jabukom kao štapićem do greha svoga. Smrt je sada zavladala po svoj zemljici i sve živo postalo je ko u tamnici. Al Bog šalje sina svoga, novog Adama, hoće Gospod da pomogne dok je zadana. Videlo se da Bog pravi po zemlji hodi, vaskrsava, diže mrtve, sebi privodi. Dobri žele pravog Boga da smrt prestane, da se živi pravom verom, zlo da nestane. Grešnošću su svojom ljudi Hrista raspeli, sačinili trnovenac, a nisu smeli. Hristos krsta moli Oca, Oče oprosti, uažuri da sve spasi svojom svetosti. Pravedni se odazvaše i jad popuca, Satana se na dno svoje krstom zakuca. Vaskrsnuše Hristom mnogi, Otcem i Duhom, Hristom svojim poleteše oni vazduhom. Vaskrso je Gospod moćni i nas poziva, da se greha ostavimo, braćom naziva. Krst nam nudi kao sebe, kao pobedu, crkvom svojom on nam želi pravu slobodu. Vaskrso je, vazneo se da opet dođe, da nas slava